400.000 lajkova i otvaramo lokal. Glavno je Cumit Nemen. Cumit Nemen. E sad, ako ćemo da ulazimo u detalje iz kog je kraja, šta je, kako je, nemojte, molim vas, mi živimo u Nemačkoj. Ova koca ti dolazi glave, brate. A mnogo me nadimam. Da. Pozdrav dragi gurmani! Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo ponovo u Minhenu. Tako opet. Je, poznati Mimi Grill. Tako je, danas smo došli, dobili smo preporuku na našem Instagram profilu. To svi treba da radite, da nam pišete dobre lokacije i preporuke. I da nas zaprate. I da nas zapratite. I dobili smo preporuku za najbolji leskovački roštilj u Minhenu. Danas smo došli to da isprobamo. Može, bratski, ovo je inače mali imbis. Pa ćemo sada da vidimo šta će da bude. Inače, ljudi ovdje kupe ono kao pljeske i odnesu. Mi smo ovdje danas naručili da sednemo lepo da jedemo. Moramo to sve da prikažemo. Ostanite do kraja uz video i obavezno nas zapratite na našem YouTube kanalu. Pozdrav gurmani, kao što smo najavili na početku, danas leskovački roštilj od 2011. se nalazi u Minhenu. Danas na meniju imamo, znači, domaće pravljene ćevape, gurmansku pljeskavicu, naravno, sveže lepinje, dimljeno svinsko i ovo je punjena rolovana vešalica. Imamo također punjeno pileće telo, rolovane ćevape isti imamo na meniju i još puno drugih proizvoda. Znači, ovo je po klasičnom receptu iz... Da, originalni leskovački recept, znači tradicionalni pravi ukus. Ovo na oko izgleda brutalno, sad ćemo mi to da testiramo. Uskoro će ti probati. Hvala puno. Ivane. Leskovački roštilj danas na meniju u sred Minhena. Brate. Nadam se da neće saobraćaj da nam smeta. Neće, ne znam da li su ovo jestive paprike, a? To ćemo da uberemo posle jednu. E, ljudi, što se tiče mesta, nema ovdje sad puno mesta za sedenje, ovo je mali imbis, evo ima ovdje dva stola unutra isto, tako da možda je najbolje ako ste usput da uzmete i zaponete. Uglavnom je Cumit Nemen. Cumit Nemen, E, šta ćeš ti prvo da probaš? Prvo, brate, pljeskavicu, pogledaj kako se naduvala, znači ja ovo moram da ubodem, sada se bojim da mi se dotanjira ne... Neće. Ovo meni tako izgleda sočno, brate, pogledaj ovo, može odmah tebi pola dok nisam jeo, a? Aj, može, brate, svaka ti čast. Znači, kao što sam u uvodu rekao, dok se meso peklo, piletina, ćevapi, dimljeno meso, kobasice, kajmak, vidjet ćemo da li je domaći. Pljuju me ljudi po komentarima šta je domaći kajmak, šta nije. Želim samo da objasnim da ja kažem da je domaći kajmak sve što nije krem, sir ili pavlaka. E sad, ako ćemo da ulazimo u detalje iz kog je kraja, šta je, kako je, nemojte, molim vas, mi živimo u Nemačkoj. Tako je, ali obavezno pišite komentare jer vaše mišljenje nam znači. E, da vidim urnebes, ovo dugo nisam vidio nigde. To si je pravo. Da li je mnogo ljuto? Onako, za sad, boga mi, blago je pikantno. Moram da kažem, iskreno, da me pljeskica odmah podsjetila na naše krajeve. To je taj i miris i ukus, brate. Da, ukus, odmah, brate. Nema. Receptura od dole, što se kaže. Au, kako je dobro. Sir se razvlači. Da. Sjajno. Taman, dovoljno slano. Kao što smo rekli, tačno je Miloš rekao u vodu, mali lokal, uglavnom je za poneti. I čovjek je... još rešio da sredi ovaj lokal, tako da će sigurno u nekom narednom periodu da se to proširi. E, evo ga ovdje kajmak. Reci ti da mene ne pljuju. Pa ja nisam stručnjak, ali mislim da je domać. Ja? Jel' Steban? Bratski moj. Nije pavlaka, nije krem sir, kajmak je u pitanju. Ja. Probaj slatku papriku, jako je dobro. Na ovo misliš? Ajde da sečemo dalje. Može. Evo ja ću ovo isto što je punjeno. To je punjena piletina, je li? Da.
i urolana u slanini. Boga mi, malo mi sam uhvatio i urnebes. Urnebes je jako dobar i drago mi je, znaš da smo uvijek komentarisali da nigde nema tih nekih priloga kao kod nas. Da. Uf, ali sam isekao i tanjir, bre. Šta je ovo? Mnogo mi sviđa, ja mnogo volim ovako kad je jelo napunjeno sirom, nekako to mi je baš ono... Sočno. Negativa. Da, da. Opa. Rolovano slaninom, sočno. Mm. Nemam zamerku. E, malo je hladnjikavo napolju, ali nema veze. Sve radimo zbog vas, dragi gledalci. Dolazi zima. E. Ali mi se trudimo da jedemo i dalje istim tempom. Dobro, malo sad da nabacimo ovaj neku podlogu za zimu. Ja, boga mi, podloge ima. E. Ja bih ti preporučio da probaš ćevap, mada je isto meso kao i pljeskavica. Ili da probamo gurmansku, šta misliš? Gurmanska bi trebala da se preseče i da probamo ovaj batak pa da pravimo kratku pauzu. Slažem se. Što su zapileti? Da, reko batak ja volim, brate, ovo. To mi je baš goti, opa, malo ja ispada. Ja ću samo malo, jer mi je želje kobasicu da probam, a nisam ni sa pljeskavicom završio, tad jer svega. Pa gledaj kod mene, ja od svega pomalo. To, ajde, ajde, kobasica, sad kad vide, brate, ljudi, kako jedem, za ovo sam se čuvao dva dana. Šalim se, nisam, jeo sam jutro sa jako kaloričnim doručkom. Evo da vidimo, gurmanska i ovo, brate, mora isto da se proba. E, a gledaj kako sečem sad, ko parče pice, e. Jač. Izvinjam. Ništa se ne baca. Dobre, to je ono pravilo što kaže Đorđe Čvarko, pozdravljam ekipu državnog posla, što kaže pravilo 3 sekunde. Znaš šta mi se sviđa iskreno? Ne znam. Znači, nema, brate, širenja, nema širenja menija. Da. Imaš leskovački roštilj, to je to, brate. Tako je, druško. Znači, nema sad ti da ubacuješ tu milion stvari, brate. Fokusiran si na roštilju kad se jede meso, jedeš meso. A i mnogo mi je drago, evo, što smo došli ovdje, zato što generalno, retko gdje ima naš ovo imbiz da podsjeća na te naše lokale s brzom hranom kao dole što ima. Da. Bukvalno nema i bilo je, eto, isto u našem gradu nešto, dajde da ne imenujem, ali ono je baš bila smiješna priča, mislim, prilozi kao za doneri i takve neke stvari, ono ne ide, brate, ne može, mislim, ako hoćeš nešto naše da držiš, onda bar se potrudi koliko toliko da to liči na naše. Što bi rekli, ovi poznati youtuberi, 100.000 lajkova i otvaramo lokal. Eto, ili 10.000 pratioca. O, kakav zvuk. Boga mi, ja sam sit, ali moram da nastavim. E. Hoće pravimo kratku odjevu pa da se javljamo pred kraj. Ajde, može. Može. Javljamo se uskoro. Bratski, iskreno, a? Kako ga čistimo, a? Ljudi, be da ne budemo lažno skromni, ali ovo mora da probate. Znači, realno, stvarno, najpribližnije, ako nije 101%, vrate, ono naše jeste, dole. Jeste, vidi, lokal kao lokal je mali, nema dobro, mnogo stoji, da se sedne, nije neka ono fancy priča. Znači, mislim da je meso pokidalo, evo još malo da ovo svinski dimljeni vrat nismo ni sekli, ni jeli. Bio je pomfrit, bio je kajmak, ćevapi, pljeskavice. Ja sam se najviše oduševio zato što smo prvi put u Nemačkoj našli pravi urnebes, brate. Eto, to je onako blago, pikantno, lepo. Kobasice su lepe, isto su pikantne. Ovu papriku sam probao, dobro mi nije bilo koliko je ljuta. Ali dobro, ajde, preživeo sam i to. I meni je naravno broj 1 batak, jer volim više piletinu. Znači, broj 1 mi je bio batak, nakon toga ova punjena pljeskavica, brate. A? Slažem se. Brate, mislim, i gurmanska nije loša, ali punjena mi je bolja. Mislim, ovo je u stvari ovdje gurmanska, ali vidi, pošto smo mu smazali, ne mogu da pokažem. Iskreno, mislim da kad neki naredni put bude bio u Minhenu, ok, mi smo sad uzeli platu da bi sve prikazali, 100% dolazi na pljeskavicu u Lepinju. Da. Ja sam se oduševio da ima taj šmek kao kod nas. I realno hoću samo reći,
lokaciju uz put, najbolje pljeskavice, obično u Lepinji, je ovdje 8,90, a punjena pljeskavica koja je moj favorit je 11,90, znači skoro 12 eura. Koliko je batak? Cijene u Minhenu. Pileći batak 11,50, snimili smo sve ovo, ova plata što smo mi jeli bi bila 36 eura. Da. Ko ne traži neku fancy priču, a dobru klopu, iskreno, ja sam oduševljen sa mesom. Punjena pljeskavica je moj favorit, ali pošto je sve isto meso i ćevapi i gurmanska pljeskavica, sve je... Da, sve je isti kvalitet. Šta sam teo da kažem, isto šta je ovdje dobro, ko je ovdje u Minhenu, verovatno i zna i čuje za Mimija. On također radi dosta, evo sad je bila ova devojka iz kafevog bara, ne znam, ne mogu da pročitam šta je nešto na B. Nije bitno. Dobar neki kafić. Tako da oni rade isto i dosta, dolaze ljudi, ima i liferado i ovo ono, tako da realno možete da poručite. I kaže da u kafiću ono ljudi naruče, jedu kafiću, jeste, u restoranu. Jeste, ima i toga, da. Tako da ljudi, to je bilo to, pravimo odjavu, slatkiše nema, koliko sam ja video. Nema, jednostavna priča, par da. Sokova, par vrsta jela, ali... Znaš šta pali? Šta? Koca zira. To je to, mala pijem ovu sa šećerom se gojim. E, to je, brate, to te sad ukanalilo posle cijele ove plate, ova koca ti dolazi glave, brate. A mnogo me nadimam. Da. To je, ništa, odjava. Ljudi, pišite nam obavezno komentare, ako svratite kod Mimija, obavezno pišite kako vam se svidjela naša preporuka. To je to. Obavezno zapratite naš YouTube kanal, preporučujte nam dobra mesta, možete i punjenu pljeku, preporučite nam dobra mesta i budite uz nas, veliki pozdrav. Pozdrav, sportski.